Narodna biblioteka Đura Jakšić raspisala je fotokonkurs Sunce, knjiga i ja. Konkurs je po treći put raspisan u junu ove godine, a u petak 24. avgusta uručene su i nagrade za najuspešnije fotografije. Po rečima direktorke Jadranke Grbinović, na adresu biblioteke stigao je veliki broj fotografija, a žiri u sastavu Milan Jenić, Željko Branković i Jelena Janačković nije imao nimalo lak zadatak. Imali smo ove godine veliki broj autora fotografija, veliki broj učesnika. Ja zaista ne znam tačan broj, ali po broju fotografija vidim da je bio jako lep odziv. Čak moram da se izvinim onima koji su kasnije poslali radove po isteku konkursa i žao mi je što nismo mogli te fotografije, žiri je već obavio svoj zadatak, tako da evo ja da im se izvinim ovom prilikom, bit će prilike da oni učestvuju i već ćemo naći načina kako da im se odužimo. Dakle, nije bilo neke starosne granice. Ne. Mogao je bilo ko da učestvuje na konkursu? Naravno, svi koji su kreativni, od najmlađih do naših najstarijih žitelja, svi su imali, naravno, granice nisu, godine nisu granice. Da, i cilj jeste, samo ime konkursa kaže, Sunce, knjiga i ja, s obzirom da su letnji odmori na izmaku, pa da se jednostavno ne ulenjimo. Pored fotoaparata, da bude i neka lepa knjiga. Pa generalno jeste letni raspust i godišnji odmori, to je ovako malo period neaktivnosti, možda se malo ovako stagnira, ali baš smo zato mi pokazali da smo malo i aktivirali i naše čitaoce i jako sam ponosna na njih i svake godine veći i odziv i jako su kvalitetne fotografije, ovo zaista pogledat ćete, baš je žiri imao ovako težak zadatak. Ja ne znam za koju bih se odlučila, vidjet ćete i sami. Zaista su sve fotografije fantastične i svaka čast autorima. Ko je ove godine bio u žiriju? Ove godine smo imali profesora likovne kulture iz osnovne škole Bata Bulić, to je profesor Branković Željko, zatim Jenić Milan, kustos Zavičajnog muzeja našeg Petrovačkog i ispred biblioteke Jelena Janačković, naša bibliotekarka. Dakle, publika može doći da pogleda ovu izložbu. Do kada će izložba ovdje u čitaonici biblioteke biti otvorena? Naravno, otvorena je izložba dve nedelje do 10. septembra. Zapravo 8. je ključni moment, reći ću vam kasnije zbog čega. A već od 10. imamo jednu novu izložbu i eto, to nam je sljedeće naše viđenje. Upravo je to uvod za moje sljedeće pitanje, dakle, koje nas aktivnosti što se tiče biblioteke Đura Jakšić očekuju? Pa evo, sa početkom školske godine kreću i naši upisi novih članova, što školaraca, što građanstva, naravno u svim kategorijama, poziv je uvijek otvoren. 8. septembra je Svjetski dan pismenosti, pa ćemo tom prilikom otvoriti izložbu i evo ovim putem pozivam sve jer će zaista biti zanimljiva, a ostalo ćemo već u toku da obaveštavamo naše građane. Po oceni žirija, najlepše fotografije poslala je Emina Obradović iz Krvija. Emina, da li ste očekivali ovu nagradu? Ne, iskreno ne. Očekivali smo samo prolazak na izložbu i to je to. A da li je trebalo mnogo mašte da napravite ovakve fotografije? Pa meni lično ne, ali za sad za druge ne znam. Nama ne, svi smo u kući kreativni, tako da nam je ovo bilo onako za animacije jedno posle podne. A da li se i profesionalno bavite možda fotografijom? Bavim se slikanjem, ne fotografijom, dekoracijom. Ali to je samo olakšalo? Da, to je samo olakšalo. Dakle, dekoracija, dizajn? Slikanje i tako. A da li je ovo prvo učešće na jednom ovakvom fotokonkursu? Što se tiče fotografija, da. A što se tiče slikanja? Nije, bilo ih je više i izložba i konkursa i tako. A kada ćemo imati prilike da vidimo neko od vaših slika? Ne znam, vidjet ćemo, nadamo se uskoro, baš uskoro. Radim sada također jednu kolekciju slika inspirisano snimcima mog sina kada je bio u stomaku. Fenomenalno, ja se nadam da ćete uzeti učešće iduće godine, da ćemo imati priliku da bar pogledamo te fotografije. Nadam se da. Izložba pristiglih fotografija bit će otvorena do 7. septembra 2018. u čitaonici Narodne biblioteke u Petrovcu na Mlavi.